Pozdrav svima iz Niša, evo snimit ćemo jedan klip. Dobio sam jednu ideju, odnosno pogledao sam sad klip sa srpskih tutoriala, Cilata, kako govore o ljubomori i kako je on počeo da snima na neki način, kako su mu bili uzor ove dobri YouTuberi i kako ne treba naravno biti ljubomoran. Ja se sa svim tim slažem. I da bi čovjek uspio, prvo ne treba da bude zavidan, nego treba da kaže uspjeću i ja i misliš i da misli dobro ljudima oko sebe. Naravno, neće nikad da postaneš ti dobar fudbaler, neće nikad da te voli u timu, naprimjer. Ako ti nikad nećeš da baciš loptu, ako si bezobrazan, ako psuješ, ako sve vređaš, ako se mnogo praviš pametan, ti prvo ne možeš mnogo da naučiš i to je mnogo loše. Prvo moraš da naučiš od drugog, da poslušaš i samog sebe naravno, ali da ne budeš tvrdoglav, sve u granicama normala. To sam htio da kažem. Znači, nešto veoma pametno što će uvijek da koristi ljudima i što sam htio da kažem, postoje kanali gdje onaj čovjek koji govori, odnosno dečko, nije bitno, devojčica, nije bitno, koji nešto prezentuje pametno. Te kanale treba podržati sigurno. I uvijek treba, znači uvijek nikad ne treba da te mrze da klikneš subscribe, like i tako. Znači, iako za neki klip daš dislike ili like, trebalo bi da obrazložiš. Mada bolje je da napišeš neku grešku ako vidiš nešto. Znači, ne se ti iza leđa, sad ću mu dam dislike, naprimjer. Ništa ne dobiješ od toga. Ne mora da znači da će neko od toga da prestane da snima. Znači, ja, naprimjer, kad vidim više dislike-ova, ja dobijem još veću volju da snimim, iskreno. Znači, i nije lepo, vidio sam na mnogim kanalima dislike-ovi, iako nema razloga nekih. Znači, to je čisto ljubomora i nekom, naprimjer, snimi neku parodiju, nije bitno sad. Neko zna sigurno na šta mislim, na koji kanal nešto. Naprimjer, snimljeno i puno dislike-ova ima, ali ima i onih pametni koji će da lajkuju, naravno. I nikada ne bih dislike-ovao nešto ako je smiješno, znači, može meni šta god da se desi, neću ja sada mogu da pričam neki grozot, ali može meni šta god da se desi u životu. Ali ja ću uvijek da podržim dobru, lepu reč, dobru, pametnu i humor. Znači, šta god bilo u mojoj kući. Neću da pričam ja sad. Ali ja sam uvijek za humor. Neko će kaže, gle ovaj, meni sad, naprimjer, neću sad užasno nešto da pričam. Zna se sve na šta mislim loše, ali, naprimjer, ne slušaš muziku. Sad ako neko sluša pored mene muzika, a nešto se desilo, znači na šta mislim, ne daj Bože, neću ja nikako da ignorišem nekog, neću ja da kažem, gledaj koliko je bezobrazan. Znači, treba imati autoritet, ali neću da se svađam s nekim što nije sve po mojoj volji. Znači, ako nekog zamoliš da moje ono, pravi prijatelj će uvijek da te posluša. Ja nikad ne bi pustio muziku ili nešto ako vidim neko da je tužan ili to. Uvijek volim da ispoštujem drugog u nekom smislu i tako. Znači, treba jednostavno u životu mnogo bitno poštovanje. Znači, ispoštovati nešto dobro. Čoveka, dobrog čoveka da ispoštuješ. To je nešto najbitnije. I nije smešno reći laku noć u kraju klipa. Finito. Bravo. Hvala puno na gledanosti.